Vest koja je odmah po okončanju vanrednog stanja stigla iz gradske uprave Pirot obradovala je sve u muzeju Ponišavlja. Naime, nastavljaju se radovi na proširenju i uređenju poslovnih prostorija u dvorištu muzeja. Reč je o drugoj fazi projekta. Tender za drugu fazu radova je raspisan 13. maja. Otvaranje pristiglih ponuda će biti 26. juna. I očekujemo, ako sve bude u redu, negde sredinom ili krajem jula, da se odredi izvođač i da se krene sa radovima i da negde na jesen bude sve završeno i da se, da kažem, konačno ili posle toliko godina mi selimo iz ovog objekta, uđemo u nove kancelarije, da ovaj objekat bude namenjen za ono što bi trebalo, za posetioce i za postavku. Praktično nova zgrada u potpunosti se uklapa u ambijent Konaka Malog Riste. Projekat je uradio Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša uz saglasnost Republičkog zavoda. Prva faza je završena negde oko 8 miliona, druga je isto 6,5 miliona bez PDV-a, sa PDV-om 7 miliona i 800. To su takozvani oni bolji unutrašnji radovi. Dobit ćemo 4 nove kancelarije, prostor za biblioteku, novi prostor za galeriju, novi prostor za prodavnicu, radionica, mokre čvorove, tako da sve ono što treba za normalno funkcionisanje će biti ovim projektom, da kažem, završeno i muzej će imati, i sada ima korektne uslove, ali onda će imati odlične uslove. Uz primjenu preporučenih mera, zaposleni u muzeju Ponišavlja vredno rade. Bili su angažovani i dok je trajalo vanredno stanje. Ipak, neke od planiranih aktivnosti moraće da odlože za jesen. Maj mjesec je za naš muzej posebno značajan zato što je to period kada se održava manifestacija Noć muzeja, odnosno manifestacija Muzej za 10. Ove godine zbog pandemije je odloženo za jesen, za oktobar. Znači, ta manifestacija će se održati, ali na jesen da je samo mi, nego u celoj Srbiji. Naša manifestacija istorijska radionica koju u junu isto smo se dogovorili da se odloži za septembar, sada đaci ne idu u školu da ne bi rizikovali, tako da ono što smo planirali ostvarit ćemo, ali sa odloženim dejstvom. Zbog epidemije koronavirusa jasno je da će broj posetilaca iz inostranstva biti znatno manji nego u prethodnih godina. S druge strane, direktor Saša Jovanović očekuje mnogo više domaćih gostiju. Već su ih zvale pojedine turističke organizacije iz cele Srbije, koji u svoju ponudu žele da uvrste i posete Pirotu uz neizostavan obilazak muzeja Ponišavlja.